automobilskoj industriji pravi mali praznik je kad nam stigne jedan novi pick-up. Ali ne bilo koji. Kad nam stigne pick-up Toyota Hilux. Prošle godine ugledao svetlost dana, prvo u Južnoj Africi, pošto se tamo i proizvodi, a onda je novi Toyota Hilux krenuo da se širi po celom svetu. Njegova istorija je fascinantna. Ovo je jedan od automobila koji je obeležio automobilsku industriju, ali doslovce. Od kada se pojavio na tržištu, do danas proizvedeno je nekih 16 miliona primeraka. Vozi se na svim kontinentima, vozi se po putevima, a posebno se vozi po bespućima. Predan je radnik u svakoj situaciji i ono što u Toyoti ne vole da čuje, ali što je zapravo i najveća pohvala, Toyota Hilux je prošao kroz sve ratove u novijoj generaciji ljudske vrste. Važi za jedan od najpouzdanijih automobila u teškim uslovima eksploatacije. Tokom vremena zadržao je prilično slab motor, tokom vremena se malo usavršavao što se tiče tehnologije i digitalizacije i naročito dizajna. Sada je došlo vreme kada su te stvari morale da se poprave, ne bi li se opstalo u životu. U prethodne dve generacije doživio je malu krizu, napala ga je konkurencija sa svih strana. Ford Ranger, Mitsubishi L200, stigao nam je čak i Isuzu D-Max kao jedan od konkurenata. Ova generacija Toyota Hilux se potpuno prilagodila onome što se traži u današnjem savremenom društvu, a to je da bude lep, da bude dobro opremljen, da ima dobre performanse i naravno, pouzdan pre svega. Pouzdanost Toyota je nešto u što ne treba sumnjati. E sad dajmo malo dizajnu. Naravno, kad su pick-up modeli u pitanju, teško je biti potpuno originalan i biti dosledan sebi. Suštinski, može se napravi nešto drugačije automobil, ali on mora u osnovi da ima one crte i karakteristike lakog dostavnog automobila, odnosno kamioneta. Toyota je bar u ovoj novoj generaciji Hiluxa napravila priličan pomak što se tiče dizajna spolja. Delo je zaista moćno, impresivno. Mnogo je veći i korpulentniji nego što to izgleda na slikama. To odmah moram da naglasim. Dakle, automobil koji kada se pojavi, pleni ne samo izgledom, već pre svega svojom pojavom. Da li je lep ili nije, odlučit ćete to vi sami, u zavisnosti od vašeg ukusa. Ali što se tiče unutrašnjosti, tu je Toyota Hilux doživeo najveće promene, ukoliko ne smatramo najvećom promenom one što se tiče agregata i motorizacije. Sedim na dobrim sedištima, koje su nešto tvrđe od onog što sam ja očekivao. Sada se vozimo po dosta lošem putu, evo ovde u Deliblatskoj pešari, gde smo došli da probamo Toyota Hilux. I mogu da vam otkrijem jednu tajnu, a to je da sam očekivao da će biti nešto udobniji nego prethodni model. Međutim, to se nije desilo. I dalje na zadnjoj osovini se nalaze lisnate opruge, koji u kombinaciji sa klasičnim amortizerima nešto poboljšavaju udobnost. Međutim, evo vidite kao sada, kada automobil nije opterećen nazad, jednostavno poskakuje, podrhtava na neravninama i naravno zadnji deo je nešto čak i nestabilniji. Osnovni pogon je na zadnje točkove, imamo mogućnost da prikopčamo i prednju osovinu, da se vozimo do 120-130 km na čas sa pogonom na sva četiri točka. I naravno imamo mogućnost blokade centralnog diferencijala, gde onda ovaj automobil postaje pravi rasan terenac. Ali ajde malo se vratim na interijer. Sedišta, rekao sam, tvrda su, sa tvrdim ogibljenjem. Mogu da kažem, prilično neudobno za ono što se očekuje u modernoj eksploataciji. Međutim, ne možemo napraviti čvrst, dobar i robustan automobil, a da on bude onako plivajući. To jednostavno ne postoji. Dakle, Toyota je napravio ovaj Hilux da traje, da bude dobar i pre svega, već nekoliko puta sam rekao, upotrebljiv. Na prednjem sedištu kao vozač sam pomalo iskučan jer se sada ova armaturna tabla ugojila. Ona izgleda lepo, izvanredno izgledaju ovi instrumenti ispred mene. Iako ovde sve novo i prilično dopadljivo, ostale su dve stvari, to je komanda menjača, ona je ona klasična ručica koja se pomere napred-nazad. Menjač je automatski šestostepeni i ostaje stari, nama već dobro poznati monitor infotainment uređaja koji je prilično loše rezolucije. Pregledanje nije ni malo jednostavno, tako da zahteva priličnu koncentraciju vozača. Zaista se osjećam kao da sam u jednom pravom, luksuznom terencu. Tu uključujem i ovaj multifunkcionalni upravljač koji je
fino zadebljan, lepo leži u ruci i dobro kontroliše automobil. Ono što mogu da primetim dalje, to je da je upravljivost mnogo bolja nego što je bilo u prethodnom modelu. Dakle, automobil ide onako kako je vozač zamislio. Vrlo je lako odabrati putanju, naročito na lošem putu ili na off-roadu. I ono što je možda najveće iznenađenje, a to je da je prilično pregledan. Pregledan je prema napred, pregledan je i prema nazad, zahvaljujući ovim velikim retrovizorima. I ono što me posebno iznenadilo, a to je da ta preglednost u gradu pokazuje izuzetno korisne performanse. Iako je dugačak preko 5 metara, s rasponom točkova isto tako preko 3 metara, u gradu se jednostavno lako sada vozi, vidim gde ko, vidim gde šta i mogu fino sa njim da se snađem, koliko naravno fizički ima dovoljno mesta na parkingu ili u nekoj podzemnoj garaži koje sada često koristim. Na zadnjoj klupi za ovu kategoriju vozila ima dovoljno mesta, lako joj se prilazi, širinski ima, ovako da kažem, mesta za tri korpulentne osobe, tri majstore ili već trojicu nekih ozbiljnih momaka. Međutim, sedalna klupa je prilično kratka, tako da od duge, udobne vožnje tu nema ništa. Naravno, ne očekujemo da će se ovom automobilu voziti hiljade kilometara u jednoj etapi, tako da za onaj osnovni smeštaj svakako ima dovoljno mesta i dovoljno udobnosti. Kada gledamo s polja, iza te zadnje klupe je staklo i utovarni deo, koji je dimenzija da može da stane jedna euro paleta bez problema. Nosivost je ovoga automobila između 850 i 1050 kg. Dakle, u principu, kada ima 4 putnika, onda nazad ne možemo nositi više od 800 kg robe. Ako sam sam, možda može da bude i nešto više tereta nazad. Međutim, tu treba voditi jako računa o sledećem. Da se ne pretera sa težinom. Sami amortizeri, ogibljenje, vešanje, motor, šasija mogu da ponesu i mnogo više i možda se polakomim da više utovarim tereta nego što je to potrebno, odnosno što je to bezbedno. Međutim, uvek treba imati na umu da se držimo standardne fabričke deklaracije. Zašto? Zbog kočenja. Kočnice su dimenzionisane da koče automobil koji je nosivosti do 1050 kg sveukupno i nijedan kilogram više i molim vas da o tome vodite računa uvek. A ovi putevi po Delibanskoj peščari nam zapravo daju još jedan argument da pohvalimo Toyota Hilux, a to je njeno odstojanje od tla. Kad je opterećena negde oko 29 cm, kad je prazna, preko 30 cm imamo njene najniže tačke. Zahvaljujući tome možemo čak i da se krećemo malo većom prosečnom brzinom, zato što svakako imamo samopouzdanje da će ovaj automobil savladati i najteže prepreke. E sad još jedna stvar o Delibatskoj pečari, ne znam da li ste znali, vekovima, hiljadama godina je sa Karpata, Košava, jugoistočni vetar ovde nanosio pesak koji je malo pomalo zatrpavao našu banatsku niziju i plodno tlo. Isto tako vekovima ljudi nisu uspeli da zaustave tu navalu peska na našu panonsku niziju dok nije došla stručna služba Marije Terezije i otkrila da pesak zaustavlja bagrem. Pošumili su Delibatsku peščaru, zaustavili su širenje peska. Tu istu priču je nastavio još jedan velikan, a to je Tito sa omladinskim radnim akcijama Deliblat. E sad, s obzirom u kakvom su stanju ovi putevi i kako je raskrčena ova šuma, mislim da bi jedna ORA 2022 bila neophodna. Za sada, Vojvodina šume su se odlučile da urade šta? Naplaćuju ulaznice posetiocima. Cena odokativna, kako koga oderu. Pogledajte ovde, nigde ne piše koliko košta ova ulaznica. Ali to nije kraj, pošto su poznati po dobrom PR-u, poželili su dobrodošlicu novinarima tako što su nas oterali i zabranili snimanje. E pa drugovi iz Vojvodina šuma, da znate, mi smo naš prilog ovde snimili, jer ovo je narodna imovina, drugovi, nije to vaša dedovina. I snimali smo na javnom putu, pa vi nas sada kaznite. Što se interijera tiče, kod Toyota najviše volim da proveravam klimatizaciju. Klimatizacija u odnosu na prethodni model mnogo bolja, ali to se odnosi samo kada je uključen klima uređaj. Onda zaista ovdje ima dovoljno vazduha, ne magle se stakla i osjećam se ovako da mogu da dišem punim plućima.
A kada se isključi klima uređaj, tu dolazimo do one dobro poznate Toyotine hermetike. Sećate se onog vica kada su ostali mačku u automobilu da vide koliko će preživeti bez vazduha, pa je ona u zastavi uspela i da pobegne, iako su vrata bila zatvorena. Ta prozračnost automobila, to prisustvo vazduha koje je nekad imala zastava, Toyota može samo da sanja. To je jedna od boljki koju nikako da poprave. Ali jedno su uspeli da isprave, a to je zvučna izolacija podvozja. Sada je sa svih strana ovaj automobil odlično izolovan, kako od motora, kako sa stranovim debelim tapracirunzima, u principu u toku normalne eksploatacije, pa čak i po ovako teškom putu, ne čuje se ništa što dolazi iz podvozja. Ipak, treba imati u vidu da je ovo kamionet i da sve ovo što sam sada rekao važi za brzinu od 110 do 120 km na čas. Da se to pređe, šum vazduha i sve ono što nam dolazi s polja, pa sama i buka motora, ostaje dominantni u kabini i svakako nije previše udobno. E sad, kad smo već kod ovih brzina, i da kažem ono što fabrika deklariše, a to je maksimalna brzina 170 km na čas, ubrzanje do stotke za manje od 11 sekundi, i tu dolazimo do prelomne tačke šta je najveći novitet u novoj Toyota Hilux, to je svakako agregat. Do sada smo imali D4D dizel agregat od 150 konjskih snaga, koji je apsolutno bio slab za automobil ove namene. Sada imamo 90 konjskih snaga više, dakle 240 konjskih snaga, 500 Nm obrtnog momenta, i time smo ispravili sve boljke koje je ovaj automobil imao po pitanju performansi, dinamike, pa čak i one terenske upotrebljivosti u izuzetno teškim uslovima. A šta je dalje dobra stvar snažnijeg agregata? Što se vozi pod manjim opterećenjem, a to znači ukoliko smo u normalnom režimu eksploatacije, da manje troši goriva. U našem testu u gradu troši negde oko 10-10,5 litara goriva na 100 pređenih kilometara. Na otvorenom putu ta cifra je nešto malo manja, oko 9 litara, da bi se konačna potrošnja u proseku na našem testu zadržala na 9,6 litara goriva na pređenih 100 km. Boga mi, to je jedno litru, litru i po manje nego što je bilo kod prethodnog modela, što svakako treba pohvaliti kao posebnu kategoriju, koja ne samo da utiče na novčanik, već, ja bih sada rekao, i pre svega na emisiju izduvnih gasova i onaj ekološki faktor. Nekako u ovom izlaganju mislim da sam rekao manje više sve ono što je najbitnije za novu Toyota Hilux. S jedne strane, prijatno sam iznenađen dizajnom, ovom opremom interijera, pa čak da kažem, iznenađen sam i ovim JBL zvučnici. Uradili su zvučenje zaista kao u jednom pravom, dobrom, velikom automobilu u nekoj limuzini. Međutim, ovi zvučnici kako su postavljeni, sve gledam da li tu ima neka žica koja se, kao da su kupljeni na pijaci oni od nekog HSR-a raspadnuti, pa ubačeni onako ono što smo nekad držali u stojadinima i našim jugićima, pa evo sad oni su to tu samo nalepili, dakle, ne razumem. Ok, shvatam ja akustiku da ovako izdignut zvučnik će pružati bolje zvučne performanse, ali ne vidim razlog zašto je to urađeno, pogotovo što on je automobil od kojeg očekujemo da ćemo baš da uživamo u umetničkom dojmu. Koga briga za muziku kad vozi pre ovakvu mašinu? A ovakva mašina ima i svoju cenu na našem tržištu, bez poreza, zato što može da se kupi na firmu i da se otpiše taj poreski trošak, košta od nekih 24.000 eura, to je za onaj sa dva sedišta i starim motorom 150 konjskih snaga, pa do ovog koji danas testiramo, koji je prepun opreme i koji košta 39.000 eura. Manje više, u odnosu na konkurenciju, nekih 5 do 10% skuplje, međutim, treba uvijek imati na umu da onaj ko ne plati na mostu, platit će na ćupri, tako da nekad je možda bolje i dati 5 do 10% više novca za automobil, jer ćete taj novac vratiti u drugoj prodaji, nego trčati, kupiti sad, evo, recimo, neki Isuzu D-Max koji će biti nešto jeftiniji od ovog automobila, ali u drugoj prodaji ćete imati pomalo problema, izgubiti puno novca. Osnovni zaključak, Toyota Hilux, za one kojima treba pravi, robusan, lep i modern automobil u kategoriji pick-upa, je sa moje strane topla